Dobar dan i pomoć Bog, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gdje bili u svetu. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čas da je s nama sada naš brat Srbin Vladice iz Leka u Italiji, inače rodom iz Kruševca. Pomoć Bog, Vladice. Bog vam pomogao i vama i svim vašim gledateljima i slušateljima Srbinim. Vladice, i svim građanima Srbije, naravno. Evo, Vladice, čuli smo se. Sad vi ste u Leku, to je u Italiji, ali za naše dragi gledalce koji ne znaju gde je Leko, možete samo otprilike da kažete ko je to deo Italije? Pa to je severni deo od Milana prema švajcarskoj granici, to je početak Alpa i on jedan krak jezera Koma, ste čuli. Kako da ne? To je poznato. Kako da ne? Poznat fudbalski klub Koma. Da, to... Kako meni se čini, to je bogatiji deo Italije, tako? Jeste, jeste, to je jedan od bogatijih delova, nije samo Italije, nego i Evrope, ali ja bih hteo da kažem građanima Srbije da je ovde, recimo, u trenutno u Evropi velika rusofobija, velika je mržnja prema svemu što je rusko, a pored toga i svega što je srpsko, jer mi smo jedno te isto, jedan te isti narod faktički. Kako mislite, svemo prema srpskom, jel pominju Srbe opet kao... Pa, znate kako, pomalo nas uvek čačnu, jer kako smo mi podržavamo jedina država u Evropi, kako smo mi uz Ruse, kako mi nismo osudili, podržavamo i to te već te stare te, take propagandske priče. E, još ujedno da vam kažem da ja posle 18 godina ovde rada sam dobio 9. marta otkaz za to što sam javno podržao ovako usmeno Rusiju za ovo što radi, za ovu mirnodopsku operaciju, ovaj okončanje rata ovog. Da, u Ukrajini, i kažem vam, uopšte mi nije žao, ponovo bi to isto izjavio i eto, vraćam se ponosno u Srbiju dole, pa kako sav narod naš dole, tako ću isto i ja. A to je inače, strašno. Dole su mi... A izvinite, kako su vam to vlasnik sam dao ili učinjena pritisak od strane vlasti da vam se da? Kako to moguće? Pa znate... Pa znate kako, to je već duže vremena sam ja nanišan ovde, recimo da vam dam primere neke. Uskoro, pre nekih, da kažem, 5-6 meseci, ovde u mojoj opštini bio je ambasador takozvanog Kosova i on je tu držao neki kolegijum, sastanak sa njegovim nekim pomoćnicima i gostovao je tu u opštini. Ja čim sam to čuo, odmah sam počeo da oblećemo oko opštine, da se vidim sa predsjednikom opštine i samo sam hteo da mu dam nekoliko linkova da pogleda ove filmove dokumentarne od ovog našeg kanadsko-srpskog režisera Malagurskog Borisa, da vidi recimo o zločinima na Kosovu, razumete? I jedva sam ga nekako dobio, ne njega, nego sekretaricu, i ja posle toga sam video da me, kako da kažem, na nišanu me drže popreko gledaju, a u ostalom jedini sam bio kod mene u fabrici koji se nije vakcinisao, nisam načitao po cenu otkaza da primim vakcinu, jer nije da sam protivnik vakcina, nego trenutno u ovu vakcinu baš nikako nemam poverenja, nisam, kažem vam, što se ispostavilo sad sa ovim laboratorijama i ovim, kako da kažem, ovim... tamo stvarima što se dešava, što se sad otkrivaju, da sam bio u pravu, recimo, eto, to. I kažem vam sve, znači, ponosan sam na to što sam tako to prošao, eto, nije bilo lako, ali i opet isto bi postupio, isto, znači, milimetar jedan ne bi promenio moje mišljenje, eto, eto, zbog toga... A kako vam je, izvinite, kako je situacija inače u Italiji kad je u pitanju cene hrane? Evo sad ovde Blitz piše kako u Nemačku navodno će hleb da ide 10 evra, da li je baš tako situacija ili ovde naši mediji to ipak preuveličavaju? Kako je cena sa hranama, gasom? Evo sad ću da vam kažem isprve. Bilo je poskupljenje hrane 30%, znači ako je do pre 2-3 meseca recimo je bio
kako da kažem, bilo je meso recimo 10 evra, sad je skočilo na 13 evra, 14 evra, tako, to je takav, taj primjer bukvala na to, a Kad bez kažete igre. izvinite 12-13 evra, je li to znači kilogram mesa ili pakovanje Da, nekog kosta? kilogram, A koje je kilogram to meso svinjskog u mesa. pitanju? Svinsko je u pitanju. Svinjsko, da, to je čisto onako sam vam naveo primjer nek. Da. Recimo nafta i benzin je mnogo poskupilo. Do pre mesec i po dva, recimo 3 meseca, u januaru je bila cena 1,60 nafta, a sad je bila 2,30 evra, pa su oni pre neki dan, ima 2-3 dana, su neke intervencije vršili ovde da to obuzdaju, jer je počela naglo još više i hrana da skupi zbog benzina i I nafte koliko je i sad su ga trenutno vratili. sad? Sad su ga vratili na 1,80, eto tako je. A bilo je do pre 3-4 dana je bilo 2 evra i 20, 2 evra i 30 na autoputu, eto. Da, to je I veliki tako bio je, skok. Koliko je to gas, je koliko skok. je struja, koliko su te komunalije, je li to skočilo ili to dalje podnošljivo? Pa znate kako, mnogo je skočilo za 50% gas i struja. Recimo ja sam, mogu da vam pošaljem fotografiju računa, da vidite, ja sam za 2 meseca, u januaru i februaru, platio 222 evra, samo struju, znači za 2 meseca, to je 110 evra po mesecu. Do pre ovih svih poskupljenja, recimo ja sam plaćao nekde oko 40-50 evra, ajde neka bude za 2 meseca, eto to vam je, možete sve tu da razumete To je veliki u tom skok. poređenju. Da. Ogroma, ogroma. I mnoge familije teško podnose recimo ovo poskupljenje i sve više naroda recimo uviđa da nešto čekite, pa mi tamo sankcije, a u stvari mi ovde plaćamo sve mi skuplje, pa čije su to sankcije, ne, sve je to neka igra. Razumete da, ali ima naroda mnogo koji je recimo osvešćen i podržava recimo to što se dešava tamo. Sad ta mirovna operacija u Ukrajine. Ukrajini, eto, podržavaju, da vam, i podržavaju Ruse i sve znaju, razumiju, mada je velika većina, kako da kažem, u tom medijskom mraku, nema kad da razmišlja, nema vremena, i eto, to je istina. A koliko je otprilike prosek plate da bi ljudi imali otprilike predstavu koliko znači to poskupljenje, koliko je nevezano Pa, vašom platom, nego mislim u okruženju kod vas, koliko je prosečna plata, kako se izgleda? znate kako, ovde recimo radničke plate idu od, recimo, to da neće ni da poverujete, eto, od 800 evra pa recimo do 2200 evra, neki stari pred penziju, baš majstor možda ima to 2300 evra platu. Eto, ja sam recimo zadnju platu koju sam primio je bila 2000 evra, tačno, eto. I kažem vam, nije još počeo manjak posla recimo kod mene u fabrici, ali iz tog razloga sam dobio otkaz, znači kao osvetu, zbog toga što ja ne idem ni s dlaku, ono kako kažu, Da, a ne nije mogao slažem da se. vas sindikat zaštiti, na primjer, je li to... Znate kako. Imaju ovde sindikati, ali ja prvo da vam kažem, nikad nisam teo da se oslanjam recimo na njih, pošto sam već odavno uvideo da je to sve korumpirano, da to u stvari ne štiti prava radnika, i vidio sam da to nije mesto za mene, nego sam čisto onako iz radoznalosti recimo obaveštavao neke članove od sindikata da sutra dan recimo ako bude nešto bude neka ukinuta neka moja prava recimo od otpremnine do nekih mojih još prava koja me sleduju sad
posle tog otkaza da mi slučajno neko ne prebaci, ne kaže pa ti nisi, to nemaš pravo na to zato što eto nisi to prijavio tamo, eto ja. Čisto da zbog toga eto sam eto javio tamo šta mi se desilo na poslu. Naravno razlog nikad neće da ti prihvate da je to u stvari, to je, zna se da je eto E sad mene čisto zanima, baš. Vladice, jel ste možda u kontaktu sa drugim Srbima, rekli ste da je Švajcarska u blizini, ako ne iz Italije, u Švajcarskoj, ako jeste, šta oni kažu, kako je interesovanje da se i oni vrate u Što Srbiju? sam slabo? Nisam vas čuo, izvinite. Pitam, da li ste u kontaktu sa drugim Srbima, kako u Italiji, kako i u Švajcarskoj, pošto ste rekli da ste blizini Švajcarske, pa ako jeste, šta, kako oni žive i šta oni kažu, da li oni žele da se vrate nazad za Srbiju? Slušajte ovako, evo da vam kažem, jesam u kontaktu sa mnogo naših ljudi i svi imaju eto isto to mišljenje kao ja, samo što neki smeju to da kažu, a neki ne smeju. Eto, u tome se, to su te dve bitne razlike. Znači, neki hrabri istupe, kažu, slušajte, ja neću niko da me ucenjuje, da me pravi od mene da nešto pristajem, da klimam glavom kada je to neću da. I mnogo naših ljudi se odlučuje da eto da se vrati. Ja sam imao ponude pošto sam eto da kažem poznajem posao dobro i to odmah sam imao ponude da pređem da radim na drugo mesto, ali nisam teo, pravo kažem, uopšte me to više ne interesuje. Znači ja imam eto cilj samo eto još da pozavršavam neke još poslove ovde što imam i vraćam se eto dole, pa ja radit ćemo dole kako svi, kako moji komši, to tako ću isto ja. A koliko ste dugo u Ništa. Italiji? A koliko ste? 18 godina sam. A to nije malo, to je baš dosta. Pa nije, pa dosta. Ja imam i državljanstvo italijansko, ali eto to. I sa italijanskim i državljanstvom se vi vraćate nazad. Da, pa mogu da idem u koju god hoćete zemlju, ali nije mi to više cilj. Ne, to, da vam kažem jedno, ako mora da shvatite da Zapad funkcioniše po principu da svi oni jesu to zasebne kao države, eto, Evropska unija kao predstavlja neku jednu državu, ali recimo pomenuli ste Švajcarsku i to je sve, oni imaju jedno te isto mišljenje, to je kolektivno, kako da kažem, rasprostranjeno to njihovo mišljenje i to taj pritisak recimo prema toj ruskoj tamo intervenciji, mirovnoj intervenciji, razumete? Znači oni dišu svi u jedan dah, svi oni isto razmišljaju, eto. To da znate, pa znate, setite se samo 99. godine kako je bilo i 98. godine i šta smo sve prošli, eto. Pa li ima neki narod bolje da razume, recimo Ruse, od nas Srba, evo kažite. Vi sami znate, eto ja vas pitam. Hteo sam za kraj da vas pitam. Koliko su globalisti jaki u Italiji i da li je Silvane, Silvini, kako se zove, Salvini, može da nešto učini? Pošto je on bio poznati borac protiv globalista i hteo je da ima što bolje odnose sa Rusijom. Slušajte me ovako, nema jedna država tu u Evropi da nije poklekla pod taj jaram globalizma ili slobodno možda kažemo novog tog fašizma. Vidite da njima uopšte nije bitan čovjek kao jedinka, njima su bitni samo profiti i interes. Pa to je svima valjda jasno. Razumete, niko ne Da, bega da, da. od posla, od rada, ali svi hoće da pobegnu od taj nepravde, razumete? Znači, nema pravde, evo, razumete? Da tu nema, znači, jedan političar da može da nezavisno da razmišlja bilo ovde, bilo da je u bilo kojoj drugoj državi, da ne pominjem sad ove ostale države, to vam ja garantujem. Ja sam se u to verao, ja sam mislio da je to samo kod nas, da je to samo boljka tih manjih država, ali u stvari to svaki dan ovde vidim i gledam, razumete? Ništa, hvala vam što ste se javili, Vladice, i nadam se da ćemo se i u Beogradu videti kao što smo se videli na protestima.
jesmo, jesmo, da nadam se da će bogato do i samo još nešto da vam kažem da je to da ne zaboravim do godine u Prizrenu eto. Ove godine bi ja rekao prizor. Slažem se sa vama. Ništa, hvala vam. Dragi gledaci, s nama je bio Vladica iz Italije, naš brat Srbin. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu pozdrav.